sa folklorom na ti. Igraj, zaigraj. Dragi gledaoci, dobroveče. Dobrodošli u još jednu emisiju kviza Folklor Online. Dobroveče od Niša do Heilbrona. U znanju, edukaciji i sreći. A dok ne vidimo naše ekipe i naše takmičare, da vidimo kakvi su rezultati iz prethodnih emisija. Ekipa je ta ekipa iz Heilbrona. Pa ih molim da nam se predstave. Dobroveče. Mi smo SKS Heilbron, posredno već 10 godina, imamo dvije folklorne sekcije, male i naravno veće i imamo 150 članova. Želimo svim učesnicima puno uspeha, a najviše našim prijateljima Karanovac i Kraljevi. I da se predstave tvoji drugari koji su sa tobom večeras. Ja sam Marko. Ja sam Sara. Pozdrav za Niš. Veliki pozdrav i vama. Ansambl Mozaik, ansambl narodnih igara i pesama Mozaik iz Niša. Ja sam direktor i predsjednik ansambla Marijan Zdravković. Ansambl postoji, ove godine smo obeležili 5 godina postojanja i rada. Bavimo se igrom, pesmom, muzikom, poznati smo po tome da imamo svoju folklornu grupu osoba sa intelektualnim smetnjama u razvoju i ponosni smo na tom. Imamo oko 200 i nešto članova. Radimo kako i Niš treba da predstavljamo i carski grad u redu i u svetu. A sa tobom su večeras? Ja sam Jelena Denić, umetnički rukovodilac dečijih ansambla. I Miloš Denić, umetnički rukovodilac dečijih ansambla Mozaik. Pošto smo čuli ekipe, možemo da krenemo da se takmičimo. Može. Ekipa, 10 polja ispred vas, a vi birate polje. Broj 2. Autori koreografskih minijatura, koreografi, maestro do maestra, a ispred vas fotografija legendi koje žive. Ekipa, ali ja treba li malo da vam pomognem? Ne treba. Da čujemo. Radović tako. A za ovo pitanje ste dobili celih 10 poena. Idemo dalje. I tačno ste naravno odgovorili. Idemo, ekipa B, birajte vi vaše pitanje i koje polje otvaramo. Mi biramo polje broj 3. Vaš zadatak je da nastavite ovu pesmu koju smo mi započeli. Izvolite. Za sve one koji ovih dana i u buduće uče ćirilicu, pesma počinje sa čizme moje nabore, za mnom cure govore, a vi nastavite dalje. Može malo Šta jel može? pomoć? Kod ovog pitanja nemamo pomoć, već prebacujemo odgovor na ekipu A. Prebacujemo kolegama. Ekipa, jeste li čuli početak pesme? Jesmo. I ekipa A, da li možemo od vas da čujemo kako pesma dalje nastavlja? Možete. Ajte. Ako je mog Dragana, sam uvijek volila ja. Može. To Tačan sam odgovor. volela uvek ja. I dobiju 7 poena. Nećemo još, Dragana, da pogledamo stanje na tabeli, nego idemo na sledeće pitanje.
Idemo, ekipa A bira pitanje. Broj 5. I Aleksandar Saša Smrekić je za vas spremio pitanje. Da čujemo Sašu, šta on svira. Dragi prijatelji, evo zadatka. Ekipa A, čuli ste pitanje. Da li imate odgovor ili treba još malo da se razmišlja? Imamo. Imate odgovor, da čujemo. Moravsko kolo. Moravsko kolo, to je tačan odgovor. I za ovaj tačan odgovor ste dobili 9 poena. Idemo sad ekipa B. Birajte polje. Polje broj 10. Mi obično kažemo da smo poslali jedno pismo iz Vukove riznice. Pogledajte kad dobijete to pismo da li su reči na svom mestu. Tačan odgovor donosi vam 10 poena, a vi složili rečenicu ovako. Odgovor je kut puklo da puklo. Tako je, 10 osvojenih poena za ovaj tačan odgovor. I to je tačan odgovor, jeste. Da pogledamo mi to stanje. Ekipa A 26, a ekipa B 10 poena. Nastavljamo dalje. Ekipa A, birajte vaše polje. 8. Brzo misli i kontra odgovori. Evo primer. Darko ima 2 žene. Aj Bože. Darko, vi treba da date odgovor, kontra odgovor na ovo pitanje. Aha, dobro. Znači, Darko ima 2 žene, ti kažeš da. Idemo sad sa pitanjima. Slušajte pažljivo. Krofne su slatke. Ne. Pojas se nosi oko vrata. Ja. Tetka je tatina sestra. Ne. Odgovorili ste tačno na sva 3 postavljena pitanja. I osvojili 9 poena. U ovoj igri. Ekipa B, otvorite polje. Polje broj 7. Profesor Golemović će vas nešto pitati da bi u indeksu upisali svoju ocenu. Profesore. Na talijanskom znači guska. To je osnova imena jednog instrumenta koji je od gline i ima 6 trupica, a 7. služi kao oduška, ono što ima frula na svom dnu i na njoj se svira kao na fruli. Mogu da se sviraju pesme, mogu da se sviraju kola, da se prati kola i čuveni graditelj i svirač na tom instrumentu je bio Boža Vekić iz Mutnice. Kako se zove taj instrument? Ekipa B, evo ja ću još malo da vam pomognem. Čuo sam sjajnu priču o tome od profesorke Mirjane Zakić, koja kaže, ovaj instrument kad se napravi se peče, ali se ne jede. Naš odgovor je okarina. Baš ta okarina. I osvojenih 12 poena. Čestitamo. Idemo ekipa A. Otvarajte vi svoje polje. Ja da. Vaš zadatak je, kada odgledate snimak koji smo pripremili za vas, da nam kažete kojoj oblasti pripadaju ove igre ili koju igru izvode igrači na sceni. Pa izvolite.
Ekipa, imamo odgovor. Dimitrovgrad. Da čujem odgovor. Dimitrovgrad. A Dimitrovgrad nisam razumela. Tačan odgovor. Bravo. 10 osvojenih poena. Ekipa B, otvorite vi polje. 6. Polje broj 6. Mi zovemo Beč i zovemo Milorada Runja, koji je imao želju da ekipi B postavi jedno pitanje. Pozdrav za sve učesnike kviza. Širom Negotinske krajine, kao i ostalim područjima koje naseljava vlaško stanovništvo, rado se igra jedna prelepa igra. Naziv je dobila po mestu u kojem je zabeležena, a možemo i sam naziv povezati i sa pravoslavnim svetinjama. Ima 2 igračka dela, a u drugom obično izgovaramo tekst Opša ša, jara ša. O kojoj igri je reč? Manastirijana. Pa vi niste čekali da pitam znate, ali ne znate. I na ovo pitanje dobijate punih 12 poena. Bravo za ekipu B. To je tačan odgovor. Ajde sad pred samo finale da pogledamo ovo stanje. Ovamo su euri, ovamo su niške pare neke. Koje su niške pare, Marijane? Isto dinar. Ekipa A, Dragana. Ekipa A 45 poena, ekipa B 34. Još jedan krug pitanja. Ekipa A, izvolite. Broj 9. Miloš Rašić je spremio jedno posebno pitanje za vas. Čujmo. Kako se naziva raskošno ispleteni gajtan koji je bio sastavni deo muške narodne nošnje u pojedinim krajevima Kosova i Metohije, a najčešće je bio izrađivan od ukrasnih perlica? Da čujemo odgovor. Male konsultacije, da li je potrebna pomoć, malo da... Trebamo pomoć. Trebate pomoć. Ajmo Dajte. da vidimo, režija, molimo pomoć. Ekipa A, da li je režija malo pomogla? Nije, ali znam odgovor. Setili ste se. Ok. Ajde da čujemo. Ja bio nešto sjetio. Gustav. Elije. Ajde ponovo, nismo dobro razumeli. Čustak. Čustek. Ne, čustek. Gdje je? Dragana, je li ovo nemere? Mere, ovaj put. Zato što je bila pomoć režije, malo manje poena za ovu igru. 9 poena. Ekipa B, dajte što je ostalo od neotvorenih polja. Jedan muzički aranžer je ispred vas. Mlad momak. Užičanin. Dragana, kako se kaže to? Iz Užica. Iz Užica, da. Vaše je samo da kažete ko je. Ekipa B, jeste li prepoznali... Jezda nam je daleko od Niša, ali je Darko Ćitić. Darko Ćitić i odgovor na ovo pitanje punih 10 poena. Dajte nam to braćo stanje da pogledamo. I nakon svih igara u ovoj emisiji rezultat je sledeći. Ekipa A 54 poena, ekipa B 44. Nadam se da ste uživali, da ste se zabavljali. Hvala vam na učešću, a mi gledamo listu od svih dosadašnjih kvizova koje smo imali. Još jednom hvala na učešću. Vidimo se uskoro u novom snimanju. Dragi gledaoci, dragi takmičari, to bi bilo sve za večeras. Vidimo se uskoro.
Doviđenja, do skorog viđenja. Prijatno!